mogu si i to kad si već brojao. Ma nisam imao spisak, brate. A posle si brojao? Ja sam tamo brojao kad smo to predali. Ima neke stvari sam stavio malo skuplje, neke malo jeftinije. I kad sabiram, uvek gledam da bude malo skuplje. Da. Ne, a sti ono moje tačno. Vraćaju pare, brate. Vraćaju. Kusur. Ko bude, ako nešto nema. Ima sve sad, rekao. Si gladan? Malo jesam. Si jeo, nisi? Ništa. Pa jeo nešto malo, ali... Sad ćemo da jedemo. Sve kupila? Top. Top, imat ću jaja. I Pavla poludilo, može ga. Dobro. Edo, nađi jednu cigaru, ljubim te. Ja ti nisi te sreću. Pa nisam ni sumljao, bre. Neka, bre, moj, leđe na bolene jaši. Nisam ni sumljao da jesam. Valjda ću jednog dana biti neke sreće. Zamisli, 5 kesa, niđe nema cita. Ja, hoćeš jabuku? Neću. Ni u ovoj nema cigara. Pa ona je to...